On je otkrio da rasprodaje Matijine stvari i inventar iz salona, što je, kako navodi, morao da uradi. A o svemu je svedočila i objava koju je postavio na Instagram. Skoro sam sve rasprodao, bile su kose razne iz Rusije, sve što je naručivao. Sve upola cene. Mnogo mi je teško, to samo ja znam, ali sam morao i da požurim i da mu dam 40 dana. Dan i čas prođu. Mnogo ima i garderobe, jakne, košulje, 20-30 pari patika. Ne znam šta ću sa svim tim, priča za knedlom u grlu Radulović. Rade Radulović kaže da ga je zatekao prizor u Matijinom stanu u Beogradu i da nije bio svestan koliko je zdravstveno stanje njegovog sina ozbiljno. Navodi i da je Matija vidno smršao i da više nije ličio na sebe. Znaš šta mi je najviše žao? Što su svi krili od mene. Ja sam došao na Božić 3 dana pre nego što je preminuo. To je bila neka žena što je pomagala, čistila, spremala da jede. Ja je zovem, pitam kako je. Ona kaže, tu je Maki, dobro je odmara. Ja kad sam došao i kad sam ga video, samo što sam otvorio vrata. Ja sam pao. Skelet je bio, 30 kilograma nije imao. 6. januara zovem rođaka. Reko dođi brzo, Matija ne valja. Hitna je došla, stavili su ga u sanitet i do bolnice on je umro.